Gde sam vas našao, koliko vidim, vas trojica, ćete u nedelju, subotu, kad? Subotu. Da pretete mrežu na sredinu. A? Nadamo se. Ajde, neće najstariji da počnemo od njega. Pa dobro, ušli smo u dobru seriju, evo imamo 8 od 8 kao što znate. Nadam se da ćemo taj niz nastaviti, evo. Idemo u subotu u Negotin, dalek put, ali mislim da ćemo da dobro odigramo i da nastavimo taj niz od 8 utakmica. Radnički, ja se ne sećam kad igram protiv Dunava u poslednjih 10 godina. Tako da, dobro, oni su dole, međutim, najopasnije su te utakmice. Kad je kao lako ćemo, idemo da ih lupimo, povušimo pa se vraćamo. Pa da, oni su, kako da kažem, oni su noveli ovoj ligi, prošle godine su ušli, tako da bit će teško, ne znamo kakva ekipa, ne znamo, nismo skoro igrali s njima, tako da ja se nadam da ćemo to da odradimo kako treba, ali naravno treba da uvek da imamo neku dozu, pa kako da kažem, opreza, jer svaka utakmica je teška. Posle 8 posle ovakve pobjede. Posle 8 ide? Naravno, 9. Ajde.